Thank you.
Dobro večer, poštovane maturantkinje i maturanti. Molim vas malo pažnje, zauzmite vaša mesta da bismo mogli da krenemo u svečano proslavu vašeg maturskog bala. Hvala. Čast i zadovoljstvo da večeras 20. juna 2022. godine u kristalnoj dvorani hotela Hyatt u ime agencije Artival, u ime hotela Hyatt Regency, u ime cele ekipe, moje lične pojavu, što se kaže lik i delo, pozdravim maturante dve sjajne škole, meni mnogo dragi, Zemuna. Medicinska škola Nadežda Petrović iz Zemuna. Dobroveče, dobrodošli. I sa ništa malo manje pažnje pozdravljam maturante i profesore elektrotehničke škole iz Zemuna. Dobroveče, mladi ljudi, dobrodošli. Moram vam reći nekoliko informacija pre nego što krenemo na sam maturski bal. Dakle, što se tiče vašeg maturskog bala ili večeri, fotoslužba na čelu sa gospodinom Đorđevićem će slikati sve bitne momente. Naš snimatelj Slavomir Petrović snima ceo maturski bal. Snimak vaše proslave biće postavljen na YouTube kanal. Na zadnjoj strani pozivnice QR kod koji vas direktno vodi do ovoga kanala. E, a sada nešto bitnije informacije za vas. Bogat izbor specijaliteta koji su za vas pripremili vrsni kuvari hotela Hyatt nalazi se ovde ispred, u foajeu kristalne dvorane, popularniji na švedskom stolu. Izložbeni bife se stalno dopunjuje do 4 sata ujutru. Možete se služiti kako god poželite do kraja maturskog bala. Dodatni izbor alkoholnih pića koja nisu obuhvaćena cenom vašeg aranžmana. Cene su umanjene za 25% u odnosu na redovne cene i nalaze se u kartama pića na vašim stolovima. Te pogledajte šta naručujete, koliko i šta pijete. Deo programa pripada nagradnim igrama sa bogatim nagradama. Jedna od njih je i takmičenje u pevanju, karaoke festival koji će biti oko 1:15. Ko bude želeo da se prijavi, ovde se nalaze papirići, upišite vaše ime i prezime, školu iz koje dolazite, pesmu koju biste pevali i zatim vašu prijavu ubacite u ovu posudu. Imaćemo još jednu nagradnu igru za nešto manje od sat vremena. Dočekao vas je orkestar ekstra sa gospođom Marijanom Kocić, tu je takođe tokom noći trio Pasaž, zatim nenadmašni DJ Marko, za efekte, zvuk i za promjenu atmosfere će biti jedinstveni Johnny Light and Sound. Dakle, to su uopštene informacije, a sada je trenutak da krenemo na kratke poslovne govore za kraj vašeg školovanja, te u ime Medicinske škole Nadežda Petrović pozivam direktorku Radicu Stojanović da vam se obrati. Poštovani maturanti Medicinske škole Nadežda Petrović iz Zemuna i maturanti Elektrotehničke škole isto iz Zemuna. U stvari, možda sam se pogrešno obratila, ne maturanti, nego medicinske sestre tehničari, jer je već završen maturski ispit, vaspitači, zdravstveni negovatelji, kozmetički tehničari, elektrotehničari, i da ne abrajam, jer to će Banjac možda bolje da zna koja sve ima tu zanimljena. Da se vraćam na prethodni period, ja ne bih, jer vaše školovanje je obeležio jedan ružan period poslednje dve godine, obeležen koronom, da bih poželjela vam samo da nam se ne vrati to, i da krenete jednim lepim putem, i ovo je nekako uvod u to. Svim generacijama obično kažem da nastavnici vaši uvek vole da dođete do škole, da vidimo šta ste postigli u životu, gde ste, i nadam se da će to biti jedan uspešan put.
Večeras vam želim da se lepo provedete i sve najbolje. Zahvaljujem se direktorki medicinske škole. U ime maturanata generacije 2022. iz medicinske škole obratit će se maturantkinja Simonida Đokić. Dobro večer svima. Želela bih pre svega da se zahvalim školi, mojoj školi, što mi je pružila mogućnost da imam ovu titulu. Zatim i profesorima, svaki od njih imao je svoj uticaj na mene i zaista mislim da neki nisu ni svjesni koliko su snagu imale njihove riječi, tako da hvala puno svakom profesoru pojedinačno. Pre 4 godine u Beograd je došla jedna mala devojčica, odnosno ja, sa velikim pokorom, punim prevelikih snova u koje je redko ko verovao. Danas, posle svega, moj trud se isplatio i postigla sam ono što sam pre mnogo godina poželjala. Sada, kada se jedan period naših života završava, želim da znate da sam ponosna na sve vas. Uspeli smo da dođemo do kraja i da umeđu vremenu prebrodimo mnogo toga. U poređenju sa prvim danom srednje škole, danas smo potpuno druge osobe. Čekaju nas nove pobede, novi početci, iskustva. Budite jaki, nikada ne odustajte i uvek verujte u sebe. Jer, apsolutno niko ne može verovati u vas kao što vi to možete. Svako od nas na svoj način je poseban i ne dozvolite da vam niko ikada kaže drugačije. Posebno bih želela da pozdravim moje odeljenje, 4.2. Volim vas puno i želela bih da zahvalim svakog od vas na svemu, iako možda ne deluje uvijek tako kao da vas puno, puno volim, ali svakako to jeste tako. A mi ćemo se svi vidjeti opet ponovo, nekada, na nekom mnogo boljem mjestu, nadam se. Zahvaljujem se maturantki medicinske škole. U ime elektrotehničke škole Zemun obratit će vam se direktor Đura Žbanjac. Dragi učenici, poštovane kolege, Medicinske škole Nadežda Petrović i naravno Elektrotehničke škole Zemun. Pozdravljam vas u ime kolektiva Elektrotehničke škole i u svoje lično ime. Želim da svi zajedno večeras provedemo jedno nezaboravno veče o kome ćete pripovedati, pričati i gledati na snimcima, fotografijama koje budete pomenuli ovde. Sa večerašnjim programom završavate jedan životni put, jedan životni ciklus. Pred vama tek dolaze brojna iskušenja, brojne provere. Nemojte da se plašite. Imate puno snage, imate puno znanja. Suprotstavite se svim izazovima. Ako se sad ne suprotstavite, kad ćete? Tokom vašeg školovanja za koje sam siguran da je proteklo vrlo brzo, potrudili smo se da vas naučimo, pripremimo za život, za iskušenja. Nadam se da smo u tome uspeli. Ako nismo, ako smo negde promašili, nadam se da ćete nam oprostiti. Naša iskrena želja je bila da vas na sve to pripremimo. Svima vama želim da večeras provedete jedno lepo i nezaboravno veče, da se družite, a ako još se desi neka ljubav, to će biti tačka na ovom naše druženje. Pozdrav svima sa iskrenom željom da uživate, a mi ćemo uživati uz vas, gledajući vas. Zahvaljujem se direktoru elektrotehničke škole. U ime maturanata generacije 2022. elektrotehničke škole obratit će se maturantkinja Marina Beslać. Thank you.
Dobro večer svima. Medicinskoj i Jeliši Zemun. Želim da vas pozdravim, poštovani direktore, direktorka i poštovane razredne starešine i profesori. Kroz ove godine prošli smo svašta i prošli smo i koronu i sve. I ono što je najbitnije je da smo završili. Prošli smo i idemo dalje. Želim svima u ovoj prostoriji da večeras imaju odlično večer, da pamte ovo večer kao nešto od najlepših stvari koje mi se dogodilo u životu i da se provedete naravno svi lijepo i hvala Bogu, bit ću kratka pošto ne verujem da imam baš nešto pametno da kažem. Uživajte! Zahvaljujem se maturantkinji Etoša Zemun. Mlade dame, gospodo, profesori, direktori, a sada... Kao što znate, nijedno slavlje ne prolazi bez zdravice. Kada je slavlje veliko i važno, nazdravljamo šampanjcem. Zato vas molim za malo strpljenja. Nemojte nazdravljati, već sačekajte da naši konobari svima serviraju šampanjac, a onda ću vas pozvati da ustanete i nazdravimo zajedno za kraj vašeg školovanja. Hvala! Maturanti, molim vas za pažnje, ustanite svi sa vašim pićima da zvanično obeležimo kraj vašeg školovanja. Dragi mladi ljudi, došao je i taj trenutak. Činilo vam se kada ste zakoračili vaše škole da je 4 godine mnogo. Međutim, vreme prođe i proći će još brže. Ovo je noć koja se ne zaboravlja, kao što rekuše vaši direktori. Ovo je noć kada se sabiraju sve uspomene koje ste imali prethodne 4 godine. Nema više kontrolnih, nema više ponavljanja, ispita, nema više spamovanja, krinđovanja i ostalih stvari u školi, nego vas očekuje neke druge stvari. Ja želim da vam ova noć ostane uspomeni, da igrate, pevate, jer možda ćete menjati poslove kojima se bavite, možda ćete menjati žene i muževe, ali maturski bal je nezamenjiv, on je jedan i jedini. Zato, dragi mladi ljudi, ja vam želim u budućnosti da vas prati dobro zdravlje, malo sreće i mnogo pameti. Radite poslove koje volite, bit ćete srećni. Neka ova noć bude noć igre i ljubavi do ranih jutarnjih sati i šta da vam kažem, nego u to ime dobrodošli i živjeli! Imam prijavljen par odavde iz medicinske škole, Ivana Obradović i Mijan Glorić, neka dođu.
Znam da je devojaka manje nešto je tešu, ali znam da ih ima, pa neka neko ako manjka bude džentlen i pozove neko svoju drugaricu, ili ako zna iz medicinske, dođite vamo na podijel jer počinje ono što je vama najbitnije maturski bal. Dakle, kreću Ivana i Mijedrag. Jer počinje jedinstveni maturski bal! Drugova,
mogu i profesori i direktorka i direktor takođe da navijaju, nije problem. Dakle, tek kad izgovorim redni broj, vi krećete sa navijanjem. I nije bitna dužina navijanja, već prvi brisak, prvi aplauz, što više led dioda na mikseti, veća je šansa da taj par prođe. Idemo redom. Dame i gospodo, koliko vas podržava par broj 1? Hvala. Ima li u dvorani navijača para broj 2? Veća ozbiljnije, dobro. Da čujemo podrške navijanje za par broj 3! Svaka čas. Koliko vas navija za par broj 4? I koliko vas u dvorani navija za par broj 5? Svaka čast. Morat ćemo ovoga puta da se zahvalimo i da im poželimo svakom sreće, zadovoljstvo i dobro par broj 1, to bi bilo sve. Hvala vam, najlepša podrška za vas. Samo da uzmemo brojeve, treba će nam još, imamo još matura. Hvala i djevojci i mladići iz para broj 1. E, idemo dalje, ostaju na podijemu parovi 2, 3, 4, 5. Aj sad, vraćamo se u vreme vaših roditelja, to je s mene. Igra se malo kukovima, malo nogama, malo se devojke mogu i prevrteti oko struka, ako znaju, ali ne morate, ako su teške. Igramo rock'n'roll! Nek ti oveže, da budeš kao ono, kao pepeljuga, da, aaa, idu cipelice dole, dobro. E, ajmo sad redom. Koliko vas u dvorani navija za par broj 2? Koliko vas podržava par broj 3? Ima li ovdje navijača para broj 4? I koliko vas podržava par broj 5? Zahvaljujemo se paru broj 2, to bi bilo sve što se tiče njihovog učestvovanja. Hvala na učestvovanju i devojci i mladiću. To bi bilo to. Ne, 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 nisam rekao da se ljubite, nego da igrate. Dakle, ovako, ruka sa strane. Tako. Vas dvoje, ruka sa strane. Samo igrate svaki par za sebe, je to jasno? Da, ne, ne, mislim, vas dvoje, ali ne. Zemlja Srbija, pismo Ćirilica. Dakle, 3, 4, 5. Da vas čujem, koliko vas navija za bar broj 3?
imaju zvanje, oni kananiju za par, broj, četiri! I koliko vas u dvorani podržava, par, broj, pet! O, divno, divno. Petica prošla sigurno. Ponavljamo za 3-4 još jednom. Petica u finalu, 3-4 još jednom. Par, broj, tri! Par, broj, četiri! Zahvaljujemo se Pepeljugi i njenom partneru, to bi bilo sve par, broj, tri. Evo, da dobijete samo vaučere, gospodin Miki Petrović nam daje vaučere za premijer. Sladolede, veliko finale. 4-5. Pa i sad. I ti će da se zizuoš. Šta se dešava ljudi ovde? Če ostane neko obuven ovde večeras? Ha? Ode jedna, ode i druga. Dobro, ja nisam tražio da se izuvat, ali dobro, ako vam je lakše, onda... Nemoj ti da se izuvaš, onda. E, dobro. Ove, e, fino. Pomozi drugarici, bre, više se muči sa skidanjem tih. E, dobro je, bravo. E, ajmo sad ovako. Poslednja igra. Muškarci ovde mogu da idu na kolena, ti si se već izvekao. Ideš dole, klekni. Klekni. Žene se vrte oko njih u krug. A muškarci mogu da ih i podignu. Da zaigraju. Veliko finale. Glasova, a to je par broj 9. Međutim, i par broj 4 dobija, osim vaučera, dobijate vaučere hotela Hyatt za The House, oboje. A vi dobijate Aphrodite Mod Collection i dobijate Stevie Dogman. Vi ćete dobiti još neku nagradu, tako mi je rekao Rade. Tako da znate, bili ste sjajni. Veliki aplauz za sve vas, ajmo sad na podijum. Ajmo sada na podijum da se menja muzika. Johnny, daj nam malo bejsa. Tako je, Johnny. Idemo na podijum, jer dolazi sjajna ekipa. Marko, Joca, Vesta, Nada, Marko, Joca, Vesta, Nada, Ivo. Krio, pasaž! Thank you.
Thank you.
gospodinu Luka Marve, rođendan mu je, OTŠ, Luka Marve, da li se čujemo? Čujemo, ravnom će, srećan rođendan. Idemo zajedno. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Bojani, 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 dođite, čestitamo, jako ste lepo pevali, da svađit ćete se drugim adresama. U tom kraju sveta, na bazište nekako, lej, Yeah.
ti na črbi dođi i ostani da sve na vrijeme guliš za njega našu. Thank you.
jako dosuje, mi jesu živi i zdravi. Thank you.
DJ Marko, uživajte, vidimo se brzo. Ja sam rekao, da li bih znao, zašto
Never.
nas. Hvala vam na prihvatanju, ja ćemo veliki aplauz za nas. Ostanite nam zdravi, veseli, nastavi, zvanju vremi. I samo, ne gledali Bog, da se Boga družimo. I nekom prilikom, da će dobri Bog. A do tada, pena kombinaciju, idemo zajedno. Ne da mi je duša, mi pa sve da pamati, nego mi Let's go.